Da, ja sam već najavila i na samom početku emisije za Beograda i malo čas da pričamo o rekonekciji u narednih nekoliko minuta i sa mnom u studiju je Violeta Kovač. Violeta, dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našla. Kako ste danas? Hvala lepo i jako prijatno. Da, vi ste uvek dobro, ja bih rekla. Mogla bi se reći, odnosno to i jeste, da kažem, moja uzrečica, ja sam uvek dobro i kad nisam, jesam, prosto sam izabrala da tako budem. Možemo li da na samom početku gledaocima koji ne znaju šta je to rekonekcija, negde malo razjasnimo i približimo malo širim narodnim masama? Pa možda bi najjednostavnije bilo reći da rekonekcija, mi zovemo rekonekcijom i rekonektivno isceljivanje i rekonekciju. Znači jedno i drugo nosi u nazivu rekonekcija, mada postoji razlika. Rekonektivno isceljivanje, mi ga često zovemo healing ili balance, se bavi isceljivanjem na nivou emocionalnom, mentalnom i fizičkom. I može se obaviti i na daljinu, može se obaviti i jedan na jedan, što se kaže, i traje nekih pola sata. Kako izgleda to? Možete li da nam opišete? Kako izgleda sesija? Da. Pa izgleda tako što klijent leže na leđima potpuno opušteno, trudeći se da prati samo ono što mu se događa na svim nivoima. Dobro. Znači šta vidite na mentalnom platnu, da li vam se neke boje, slike menjaju. Često ljudi osete težinu u telu, osete vibracije, talase, promene temperature. Neko plače, neko se smeje, neko ima nevoljne pokrete. Znači, prosto uplivo jedno energetsko polje koje praktično u stvari ima zadatak da otvori i da dovede do energetskog balansa, odnosno da dovede do toga da se probudi samo isceljujuća energija u čoveku koji je nama na stolu. Koliko je to važna saradnja između, da kažem, onog klijenta i vas? Jedino što klijent treba da učini to je da se potrudi, da se što više opusti i prepusti, da dozvoli sebi da oseti. To je u stvari jedino što treba da učini. To da li će verovati u to ili ne, to nama nije važno. Prosto ovde bilo bi divno i stvarno je lepo kada čovek veruje u to i pomogne sam sebi, ali iako ne veruje, to ne pravi, da kažem, neku prepreku univerzumu da dovede do isceljenja. Koje su predrasude vezane za rekonekciju? Pa predrasude. A do ovom priliku možemo da ih razbijemo nekako, uslovno rečeno. Pa ne znam šta da vam kažem, predrasude. Predrasude kao i prema svakom radu koji se tiče energetskog polja. Znači, ljudi, prosto smo ušli u jednu fazu transformacije svesti kada mislim da i one predrasude koje su nekada postojale više nisu onolike kolike su nekada bile. Sada mislim da su ljudi otvoreni, trebalo bi da budu, jer shvataju da se stvari ipak menjaju i da mi jesmo u stvari iscelitelji nas samih. A ljudi koji se bave ovakvim stvarima kojima se ja bavim su tu samo da pomognu. Znate, mi kažemo, mi smo tu da vam otvorimo vrata, da vam otkrinemo vrata i da vas lagano poguramo, da vas dovedemo do toga da se sami iscelite. Šta je najvažnije? Da li taj unutrašnji balans koji treba da se postigne? Pa, kad pogledate, u ovim vremenima, sada u ovoj jurnjavi, kada svi iščekujemo i od sebe i od drugih i društvo od nas očekuje, svi smo u nekoj jurnjavi, znači prosto vidite da je najteže u stvari dostići neki unutarnji sklad i mir. Znači, ljudi koji rade nemaju vremena da se bave nekim procesima kao što su yoga, tai chi chuan, ne znam, reiki, terapeuti razni koji se bave metodama koje zahtevaju prisutnost praktičara, odnosno terapeuta i samog klijenta, znači neko posvećeno vreme. Vreme je ovde ključna reč. Niko nema više vremena, ni za sebe, ni za druge. Rekonekcija je tu, kako da kažem, ima veliku prednost. Rekonektičar u tri sesije uradi, odnosno tokom te tri sesije pomogne čoveku, odnosno klijentu, da dođe do tog unutarnjeg balansa, sklada. Pa možda ne mogu da napravim nekog, da kažem, neko poređenje u smislu vremena, 6 meseci nekog intenzivnog vežbanja, recimo. Na primer. Ono što vi, na primer, postignete vežbajući jogu 6 meseci,
Znači, možete da postignete posle tri sesije rekonektivnog isciljivanja, kada rekonektičar radi sa vama, vi se pritom uopšte ne involvirate u smislu nekog vašeg aktivnog učešća. Da, kada govorimo o sesijama, one mogu biti danas, sutra i preko sutra ili je potrebno da prođe neko vreme? Da, bravo, sjajno pitanje. Hvala. Sesije se trebalo bi obavljati u ne manjem razmaku od 8 sati, znači to je ciklus spavanja, znači to je ne manji razlog, a trebalo bi da se obave u okviru 10 dana. U mom iskustvu je svaki dan, recimo na 24 sata je sasvim okej, odraditi po sesiju. Dobro bi ih bilo raditi recimo na 3 do 4 meseca. To je neko idealno vreme za sekundove ako čovjek želi. Dakle, 3 do 4 meseca treba da prođe i onda... Može, najmanje 6 nedelja. A možemo li da pričamo o konkretnim stvarima? Da damo neki konkretan primer, naravno nećemo navoditi ko šta je kako, ali na koji način je zapravo rekonekcija pomogla nekim ljudima? Kako da ne? Ja se trudim u svom radu da svoje klijente zamolim da posle nekog vremena, kada prođe određeni period, znači najmanje tih 6 nedelja, pa nekih par meseci, 3-4 ili kako već, odnosno ja ih zamolim da sve vreme prate promene koje im se događaju u životu. Te promene nisu samo u fizičkom, emocionalnom i mentalnom smislu, da kažem, kao što sam rekla, da se događaju isceljenje, već se prosto događaju u nekom socijalnom. Vidite da vi menjate frekvenciju po kojoj funkcionišete i vidite da se sve oko vas menja. Da počinju ljudi drugačije da reaguju na vas. Vi ste mirniji, vi ste mnogo koncentrisaniji i zadovoljniji i lakše podnosite stres. I onda ja njih zamolim da oni posle nekog vremena napišu svoje iskustvo. Ne manifestaciju i senzaciju sa sesije, već prosto promene koje su doživjeli. Dobro. Bilo je tu fascinantnih primjera. Od isceljenja. Pa bilo je recimo primjera da postoji jedna dijagnoza za koju ja nisam znala da postoji uopšte. Ona se zove Menier. I to je neko oštećenje centra za ravnotežu. To su glavobolje, tinitus, zujenje u ušima, vrtoglavica. I imala sam tri klijenta koja sa istom dijagnozom. Za dvojicu, odgovorno tvrdim, pošto su mi oni to javili, ovaj treći se još nije javio, vidjet ćemo, skoro je bio, da nemaju više tih problema. Nešto što zvanična medicina naziva neizlečivim. Znači čovek koga su nosili po kući zbog bolova, on više nema tih problema. Koliko je autosugestija važna u čitavom tom procesu? Znate i sami, boli nas nešto, nismo sigurni, odemo kod lekara i čim smo u čekaonici, nama bude lakše. Shvatate što hoćete da vas pitam? Apsolutno shvatam, ali ako neko provede ne samo u čekaonicama, nego kod mnogih lekara, mnogo vremena, i ti isti mu kažu da, naravno, ovim ne umanjujem apsolutno ispravnost. Čovjek je išao gde god je mogao, ali zvanična medicina jednostavno nije mogla da pomogne, nema dalje šta da ponudi. Znači, on je proveo mnogo vremena po čekaonicama i po ordinacijama da bi autosugestija mogla da mu pomogne. Znači, ovo su stvarno bili jezivi fizički bolovi. To je jedan od primjera. Imamo primjer gde se strahovi koji su neki čak i prenatalni, ne biste verovali, koje ceo život prate neke osobe, ovako nestajali, posle treće sesije. Imam jedan divan primjer od jedne dame koja mi je skoro poslala pismo koja ima problem sa sluhom. Dobro. Koja je došla sa aparatima za sluh i koja je na trećoj sesiji, ona skida aparate tokom sesija i nakon treće sesije rekla, imala sam neki čudan zvuk, neko čudno zujenje, a onda je stavila te aparate i rekla, pa ovo sam čula, to je bio frižider koji je, znači ona je bez aparata čula nešto što inače ne bi. Tako da to sve može, ja volim da dokumentujem ono što pričam, tako da to je sve proverljivo kod ljudi koji su zahvalni i žele da se, i žele prosto da se i javno kaže njihovo ime, tako da njima ću ostaviti tu priliku. Da, verujem da je svim ljudima važno da uspostave taj neki mir, da budu nekako i da lakše podnose stres, to je u današnje vreme i tekako važno.
a isto tako verujem da ste im ovom pričom probudili negdje radoznalost vezano za rekonekciju i da ćete onako uspeti da ih zaintrigirate da dođu u proboj obzirom na to da ne iziskuje mnogo vremena, je li tako? Da. Znači samo isključivo 3 dana i eto rezultatom. Da, jedna sesija traje pola sata. Pola sata samo. Pola sata, da, i nekih još 15 minuta u kojima razgovaramo o senzacijama koje čovjek dožive. Znate, postoje čak i slučajevi kada čovjek ne osjeti ništa. Prosto nema ni slike, ni boje, ni osjećaja, ni promjene temperature, ni sve ono što sam vam rekla, da neko plače, smeje se i da prosto ima sjajnih, snažnih senzacija, a ima ih i kojima se ništa ne osjeti. I misli čovjek, eto, ništa se nije desilo. A onda posle nekog vremena, posle nekih 7, vi ste ušli u proces tada, u proces samoisceljenja. Posle nekih 7, 10 dana, mjesec dana, kažem, tih 6 nedelje je važno, vrlo važno pratiti. Samo se jednog dana probudite i shvatite da ste isceljeni. Samo se tiho uvuče isceljenje u vaš život i prosto ne verujete šta vam se desi. Dobro, čuli smo jednu ovako lepu i interesantnu priču. Evo, Violeta, vi nam za kraj recite gdje ljudi mogu da vas pronađu. Imate i Facebook stranicu, imate i vaš blog, jel tako, i sajt. Da, imam blog Rekonekcija, rekonekcija.vk/blogspot.rs, a i osnivač sam jednog udruženja Rekonektičari. Rekonektičari.rs je isto tako ovaj sajt gdje se mogu ljudi informisati o tome šta mi radi. Hvala najljepše na ovom razgovoru. Hvala vama.